Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Evo jedne super ideje da napravite jelo u manje od sat vremena od jako finih sastojaka koje ja posebno volim, a mislim da će se i vama jako dopasti, pa hajde da počnemo. Za početak sam sipala malo ulja i dodala sam 400 g mesa na kocke, pa dok još nije bilo tako ulje vruće. Posipala sam začin za piletinu, a vi možete i neki drugi začin po vašem ukusu, i sve sam zajedno izmešala i čekala da tako počne lepo da vri. A zatim sam ostavila da se dinsta ovako piletina u toj svojoj tečnosti i na to malo ulja. Nakon 10 minuta dodala sam 2 srednje šargarepe koje su iseckane na malo tanje kolutove i ovdje sam po svom ukusu dodala još vrlo malo vegete, a vi možete i sol ili nekog drugog začina. Poklopite i tako sve dinstajte pa nekih 20 minuta, to će biti sasvim dovoljno. U ovom trenutku možete dodati pirinač koji je prethodno opran i stajao je u toploj vodi. Ja sam dodala tu ukupno 200 g pirinča, odnosno mera vam je šolja od 330 ml koju nećete napuniti baš skroz do vrha sa pirinčem. Prelila sam sa tačno 1 litar vode i sada sam ovdje dodala mladi kupus. Imala sam jednu malo veću glavicu pa sam je presekla na pola i to je otprilike između 800 g do 1 kg. Biće sasvim dovoljno za ovaj ručak. I nemojte da vas plaši zato što je ovako sve preko tiganja ili šerpe, šta god koristili, jer će on jako brzo da povene i to sve zajedno pokrite. Ja sam kuvala na nekih nešto jače od srednje temperature i ostavila sam tako da sada lepo i pirinač upije vodu i da sve lepo omekša. Povremeno sam mešala. Jako će brzo biti gotov i pirinač i ovaj mladi kupus. Nakon 20 minuta što ste dodali kupus i pirinač, sve je praktično gotovo, zato sam rekla da je ovo jedno jako brzo jelo. Pred sam kraj je potrebno da malo češće mešate kako vam ne bi slučajno pirinač zagoreo. Ja ću ovdje sada dodati još malo ljutog začina, mešane crvene paprike, ljute, a vi možete nešto drugo, svakako isprobajte. I kažem, jelo je jako brzo gotovo, nakon tačno 40 minuta sve je spremno. Kada ovako sve lepo postane sočno i kada se lepo upije tečnost u meso i pirinač, a kupus taman omekša, sve je gotovo. Jako je ukusno, ja sam jako veliki ljubitelj pirinča i za sve vas koji volite i kinesku hranu i često posećujete i te, da kažem, brze hrane, mislim da će vam se ovaj recept dopasti zato što ga možete pripremiti i kod kuće vrlo jednostavno. Nadam se da vam se ova ideja dopala i da će vam biti korisna. Hvala vam što ste pogledali ovaj video, javite mi vaše utiske i ljubim vas sve puno, prijetno.